Možemo da krenemo, gledajte ljudi ovaj. Ovako, prvi klip sad vremena. Sad ćete da vidite ljudi koliko je brat Simi zaradio na taj klip. Zaradio sam 69 evra. Inače, bit će verovatno oko 100 evra, zato što nije još učitala zarada skroz, ali 69 evra sam zaradio na klip od 200.000 pregleda od sat vremena. Hoćete ljudi još da vam pokažem? Gledajte sad ovo. Klip kod Goldenita. Klip kod Goldenita, 300.000 pregleda. Klip traje, samo da vidimo, 45 minuta. Koliko je brat Simi zaradio? Koliko je brat Simi zaradio? Da vidimo. Klip 30.000 pregleda. 150. Ovaj klip, 24 sata kod Goldenita. Ja nisam uložio ni 1 euro. Na čega sam uložio? Trebalo mi je, braćo moja. Evo ako ljudi moji, da vam kažem nešto bitno. Ako neko želi da počne da snima i tako dalje. YouTube zarada na Balkanu. Prošle godine i sad. Prošle godine. Za 30.000 pregleda sam zaradio možda 60 evra, a sad, znači, mnogo se popravila ljudi zarada na YouTube-u, mnogo. Evo ljudi moji, idemo dalje, želite još da vam pokažem klipove. Evo, na primjer, klip od 400.000 pregleda. 44 minute, da vidim. Na spavanje! Na spavanje! Ljudi, je moguće ovo? Koliko se dobro zarađuje od YouTube-a, jevo te. Mnogo se popravila monetizacija, ljudi moji. Majke mi. What? Znači ljudi, na 400.000 pregleda klip 250 evra. Ljudi, hoćete još da vidite na kom klipu sam zaradio? Hoćete da vidite klip na kom sam najviše zaradio? Da li vas to možda zanima, ljudi moji? Najviše koliko sam... Evo, na primjer, evo, rećemo 600.000 pregleda. Ljudi, rećemo 600.000 pregleda ovaj klip ima, 566. A ne, ovdje mi nije radila monetizacija. Ne, ljudi, ovo neću da pokažem zato što mi nije radila monetizacija. Mislim, sad ćete vidjeti možda 40 evra. Sad, verovatno 40 evra, zašto na ovom klipu mi nije radila monetizacija. Da, 60 evra. Inače, ovaj klip bi zaradio jedno 350 evra sigurno, ali ljudi, tad mi nije radila monetizacija. Nije mi tad radila monetizacija, nažalost. Ok, ljudi moji, šta mislite, koliko je brat Simi zaradio na ovom klipu? 360.000, klip 350.000 pregleda, 150 evra. A kako je ovaj klip toliko puno zaradio, to mi nije jasno, čoveč. Ovaj klip je zaradio 250 evra na 400.000 pregleda. A ovaj klip je zaradio 150 evra. Kako dobro YouTube plaća, jevo. Znaš, mnogi YouTuberi se bune, a nema monetizacije od YouTubea. Ima, brate, kako nema? Kako nema, čoveč? Gle, meni svaki klip 100 evra. Evo, na primjer, hoćemo ljudi da vidimo još neki zanimljiv klip. Inače, braćo moja, imao sam veliki problem sa monetizacijom duže vreme. I ne možete da vidite zaradu na ovim klipovima zato što ne može, jednostavno imao sam problema sa monetizacijom. Evo na primjer da vidimo koliko sam zaradio na Glovo. Evo ljudi moji, znači vozio sam bicikli, pola sata vlog, 320.000 pregleda, da vidimo koliko je brat Simi zaradio. Kaže aj na Benijev kanal, ništa tu nisam zaradio, brate. 150 evra, čovječe. 150 evra na klip gdje sam vozio bicikli, zajebavao sam se. Znači, mnogo je jaka ljudi zarada trenutno na YouTube-u. Znači, evo vidite, na primjer, dosta klipova mi nije monetizovano, zato što imao sam problema kao što sam rekao, ali sad sam... Znači, koji god YouTuber vam kaže, a nema pregleda od monetizacije. Laže vas zato što sad se stvarno ljudi popravilo. Majke mi moje. Evo, hoćete da vidite klip koji je 100% mnogo plaćen. Ovaj klip je 100% mnogo plaćen. Gledajte ljudi sad. Evo, 350.000. Inače, braćo, ovo verovatno dosta vas zna. Na YouTube-u se najviše zarađuje od klipova gdje vi učite nekog nešto. To mislim da većina vas zna. Znači, na primjer, sad neko hoće da bude YouTuber i da vas uči gdje je najjeftinija hrana u državama. Na primjer, lupam, dao sam primjer. Šta mislite, koliko sam zaradio na ovaj klip 300? Inače, nemojte neko da misli, Simi sad flexuješ ovo znači želim da vam pokažem crno na bilo moju monetizaciju. Da neko ne misli Simi flexuješ sa parama i te gluposti, znači to je bolesno ako neko pomisli. Ali pomislit će 100% neko, to jebi ga. Da vidimo ljudi moji, ovaj vlog ja mislim baš da sam puno zaradio. Vidimo. Da, 200 evra. A meni malo. Ljudi, skoro 200 evra na klip gdje sam jeo za 2 evra. Znači ljudi... Ja, brate moj, gle ovo, odem na more, evo, iskreno vam kažem, mene je more, znači ja sam išao u Tursku, u Alanju, mene je more koštalo 650 evra, tačno 650 evra sam dao na more, plaćeno je hotel, plaćena avionska karta, preko agencije, 650 evra ljudi moji. Ja sam otišao na more, snimao sam klipove i zaradio sam, lupiću, 1000 evra. Znači, to treba IQ biti, brate. Evo, cijel dan sam živio sa 2 evra, ja jeo za 2 evra zaradio 200 evra, razumijete? Tako da ljudi moji, eto, acim parabjok! Hoću da vam kažem. Kada ste žedni i popijete ladnu vodu, brate.
Dobro. Braćo moja, koliko zaradiš od live-ova? Od live-ova, brate, zarađujemo od super chata. Znači, neki misle si mi zarađuješ od pregleda. Ljudi, evo, sad ću vam, hoćete da vam pokažem YouTube zaradu na čemu to? Evo, i to ću pokazati. Nije problem, sve crno na belo. Znači, na čemu to kanalu, sad ćete da vidite. Evo, na čemu to kanalu. Evo ga, čemu to kanal. Čemu to kanal live-ovi? Gledajte sad ovo. Gledaj sad ovo. RIP monetizacija, RIP monetizacija, RIP limitirana, RIP monetizacija, RIP monetizacija. Znači ljudi, ja od čemu to kanala zarađujem od donacija, od super chata, od sponzora i to je to. Eto. Čisto da znate. Znači vidite da mi nijedan klip, nijedan live mi nije monetizovan. Sad će se dosta njih pitati zato što puštam pesme April, Indira. Sad prizivam donaciju od 100 €.